I dobar vam dan. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Dobro, dobro došli. Idemo danas sa jednim finim kolačićem bez brašna. Da, tako se kaže. Jer zaista neće biti ono baš klasičnog brašna. Ali zato ima nekog drugog sastojka. E pa da vidimo šta će biti potrebno. Zaista je fantastičan kolač. To je mekano kao dušica. Tri jaja. Zatim ovako idemo na šolje, ove šolje su 100 grama, znači 200 grama griza, odnosno dve šolje griza, znači ne baš pune. Zatim jedna šolja ulja, zatim samo mislim da ova šolja, ove dve, ali vidjet ćemo, izmerit ćemo. Zatim korica limuna, jedna ovakva šolja kokosa. Znači dve šolje griza, jedna šolja kokosa, znači rekli smo šoljica je od 100 grama. Zatim jedna šoljica ide suvoga grožđa, zatim sok od limuna, isto, jedan prašak za pecivo, jedan vanilin šećer i idu tri jaja. I znači tri jaja. E, šećer. Šećer ćemo staviti u biskvit, jedno dve kašike. Ostatak ćemo, oko 100 grama ja ću da stavim, inače ide više, ide 200 grama samo u sirup. Ali ja ne, od 100 grama oduzet ću dve kašike, ono ostatak ću staviti u sirup. I, znači, šećer, eto 150 grama ide šećera ukupno, zajedno sa sirupom. Toliko stavljam, ali kažem, ide mnogo više, pa i stavite po vašoj želji. Šta ćemo raditi? Najprije ćete uključiti rijenu na 200 stepeni, ovo se peče na 180 stepeni. Znači, kad budete saljali kolač, vi smanjite na 180. Idemo mutiti jaja, dodati sve ove ostale sastojke i staviti da se peče. A sad mi ćemo, pa ja da vam ispričam sve, pa da mi se razbežite. Kecijica oko struka i družite se i danas sa vašom majkom i naučite još jedan lep kolačić. Jako lep. Možete i peći u mafini, a možete izliti to sve u neku tepsiju 30x20, na primjer. I to ispeće. Fantastično. Fantastično. Fantazija od kolača. Ne verujete, ostanite do kraja. Evo, idemo odvojiti belanca od žumanaca. Znači idemo sad umutiti ta belanca. Ništa, idemo bez tona, znači pošto je strašno jak ovaj zvuk što oni to rade nekom bušilicom, tu neki stan verovatno da sređuju, pa ćemo ići bez tona, a vi pratite. Evo, stavili smo žumanca, stavili smo ulje, koricu limuna i stavila sam suvo grožđe. Sad ću staviti i, znači, jogurt, ali najprije ćemo staviti evo jednu čašu griza. Pa jogurt. Pa ćemo onda drugu čašu, onda možemo kokos. I da probamo da prosejemo sa grizom zajedno prašak za pecivo. Moći će, ja se nadam. Ovo je prestade, da.
buši. E, super. Evo ga. Da vidimo da li smo nešto ispustili. Nismo ništa. Sve smo stavili i to sad znači da izjednačimo lepo. Evo, stavili smo žumanca, stavili smo ulje, koricu limuna i stavila sam suvo grožđe. Sad ću staviti i znači jogurt, ali najprije ćemo staviti evo jednu čašu griza, pa jogurt. Pa ćemo onda drugu čašu, onda možemo kokos. I da probamo da prosejemo kroz sa grizom zajedno prašak za pecivo. Moći će, ja se nadam. Ovo je prestade da buši. E, super. Evo ga. Da vidimo da li smo nešto ispustili. Nismo ništa. Sve smo stavili i to sad znači da izjednačimo lepo. Idemo sad to da izjednačimo. Evo kreću i ovdje rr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 
dobiti jedan kolačić, jedan zalogaj. Idemo pogled, 3, 3, 6, 3, 9 i 2, 11. Idemo staviti to, da li me čujete? Alo, alo. Idemo to staviti sad u rernu. Znači na 200, pa isključite na 180. O Bože, dragi, šta ja patim. Dok nam se kolač peče, ja ću ostatak šećera, znači dodati opet jednu šolju vode, znači jedna šolja vode, i to ćemo pustiti da nam se napravi sirup, znači provri jedno 3-4 minuta da se lepo zguste. U to ćemo dodati jedan vanilin šećer i dodat ćemo jedno 2-3 kriške limuna i staviti da se. Naši kolačići su se ispekli. Evo ih. Evo sad ćemo da probamo. Rastresito, fino, sočno. I sad, ima ono, e sad. Možete ti sa malo manje šećera preliti, da nam ide ovako slatko. Znači, sa vrlo malo i odozgo. Pre nego što vadite iz ovoga,
odnosno izvadite prvo pa onda prelivajte. Meni se jedna malo raspala. Da, ova. I, znači, prvo ih povadite, pa onda ih stavite u neku šerpu jednostavno i onda ih prelijete. Znate šta, samo mame, zašto više? A ja ne smem slatko. Nisam šećeraša, ne smem. Zaista je fantastično. Beži od mene, bre čaveče. Mami. Prelepo. Vidite samo kako lepo izgleda. Vidite. Vidite kako su lijepi. A miriš odavde do Srema. Zašto kažem ovdje do Srema? Pa ja sam tamo rođena. Zaista su lijepi. Napravite, dragi moji. Napravite vaše dečice, razgrabit će se. Ovi mafini kalupi imate. Kod Kineza imate. Sutra to kupite. Čekam vas sutra ujutru ponovo sa nekim novim receptom, dotle se družite. Pišite. Pozdravljajte jedan drugoga. Sklapajte prijateljstva i prijavite se na kanal. Budite deo ovog velikog kanala i družite se sa našim dragim članovima, našim dragim pčelicama. Eto, baka i tako od prvog dana prozvala. I uživajte u bakinim receptima. Dobro mi došli, dragi moji. Ljubi vas baka odavde do neba, do zvijezda i do našega dragoga Boga. Neka nam Bog podari samo zdravlje, da budemo zdravi. I neka nas sačuva od nedaća i nevolja. Čekam vas ujutro. Smoka za sve vas. Duše bakine.